Daj, nemoj da mi snimaš, bre, ove nokte, grozni su mi. Pogle. Očaj, stvarno svašta sam probao. Grizem nokte, ne znam šta da radim. Grickam nokte i evo, stvarno su očajni. A stvarno sam svašta probao. Probao sam da stavljam, da stavim ruku u so, međutim, volim so. Probao sam u alevu papriku, volim alevu papriku. I smislim ja foru, daj da odem preko dog pedikira, ovaj manikira, da mi ona lepo objasni šta da radim s ovim noktima. Možda stavim neku nadogradnju, možda će da izgledaju lepše. I odem ja lepo se posavetujem kod manikira. A tamo sve neke babe, neke žene, nema ni jednog muškarca. I ja zamolim lepu manikirku Draganu da ona lepo dođe kod mene na ručak, da mi objasni to, se dogovorimo za cenu i da mi objasni šta da radim sa prstima, s noktima. Uglavnom, dolazi, a spremit ću joj gambore na buzaru. Trebaju nam, naravno, gambori, crni luk, beli luk, belo vino, maslinovo ulje, dobro, biber so, peršun i za bruskete, svež hleb ili tost, sitno seckan paradajz, bosiljak, beli luk, so, biber, maslinovo ulje i parmezan. Čekaj. Dobar dan. Daćete mi ove rakove, ove račiće, gambore, to jest kozice. Kilo. Mnogo jako vino. Znači, hleb smo malo prepekli. Seckamo crni luk. Prvo ćemo da dodamo malo maslinovog ulja. Da. I vitalovog. Da bi bili vitalni. Tako. Pošto je lonac već zagrejan, možemo da ubacimo luk. Dok se crni luk malo isprži, ubacit ćemo jedan češanj belog luka. Dok se luk malo proprži, ovako crni i beli, ubacujemo gambore. Tako. Znači, ne ljuštimo ih, ubacujemo ih ovako cele. Mislite si malo bezobrazan? Dok se gambori prže, mi pravimo nadev za bruskete. Sečemo paradajz. Tanko. Ove velike parčiće. Slobodno znači. Ostatak, što sitnije. Zatim, beli luk.
malo peršuna. Njega ćemo baš da usitnimo. Što sitnije? Tako. Dodat ćemo trunku maslinovog ulja. U nadev idu još začini. Bosiljak. Origano. So. Biber. I još jednom promešamo. Tako. Da vidimo kako stoje gamburi. Je li im udobno ovde? Kad su se oni malo propržili, znači, dodamo još otprilike 2 do 3 deci vina. Peršun. Poklopimo. I sačekamo 15 do 25 minuta. Kada su gambori gotovi, isključimo ringlu. Tako. I lepo ih odvadimo u jednu ovakvu lepu činiju. I ostatak čorbice isto. Raspemo. Tako. A već prepečen hleb serviramo lepo na tanjir. I dodajemo preliv ili nadev. I naravno, za kraj, narendamo malo parmezana. Dakle, da ponovimo šta smo imali. Crni luk, beli luk, maslinovo ulje, peršun, belo vino, začini, gambori, parmezan, paradajz. Dragana. Ćao, Dragana. Ćao. Kako si? Dobro. Izvolite. Hvala. Izvoli, Dragana. Hvala. Može neko meze? Izvolite. Hvala. Si za neko piće? Pivce, može? Živjeli. Živjeli. Evo viš, stalno krijem nešto, ono, noktića. Viš u čemu se radi. Mislim, ja sam ti pokazao, ali grizem ih i ono, ne znam šta da radim. Stvarno... Pa... Ne znam, ne znam. Radiš na jedan manikir, ali bolje bi bilo kad bi uzeo samo tanak sloj, znači se stavi akril. Akril? Da. Samo tanak sloj, znači ništa mnogo da se vidi, da, naravno, da. Nego samo tanak sloj, znači da se stavi i to bi bilo super. Aha, ali treba neka nadogradnja, ne znam da li to pa da... Pa to je to. To je to, u stvari akril ili ti... Da, to je nalivanje noktiju. Aha, evo da ti ja sipam malo ovih... Hvala. Gambora. Inače, to rade, naravno, svi, na dogradnju. Misliš, muškarci? Da, da, koji imaju problem taj. Muškarci? Sve više, da, sve više. Da, da, pa da, da. Ljudi.
ljudi grickaju nokte. A ja hoću da postanem moderan, mislim... Pa da, naravno. Muškarac, ono koji brine o svom telu. Naravno. Naravno. Metroseksualac, tako kaže. E pa, Dragana, posluži se. Znači, ovo nam je posle kao peremo prstiće, znaš, u ovim vodici sa limonom. Znači, lakše je prstima, u principu. Da. Ja ni ne znam kako se to radi sa viljuškom. Malo deluje ovako nepristojno, ali šta da radim? Sviđa, a? Hvala, hvala. Šta ću, kad sam talentovan za sve? Da. Albo muškarci najbolje ga zna da kuva. Pa stvarno, ja sam redak, redka zverka. Sve znam. To je super. Jedan plus kod žena. Moja žena ne mora da kuva, znači. Samo se zna. Eventualno možda mi sređuje nokte. A reci mi, jel oslikavaš nokte isto? Da. A crtaš po njima, jel? Da, crtam po njima. A kako, slobodnom rukom ili...? Da, slobodnom rukom. Jer to je bolje nego ovako. A postoji neka šema da se stavlja? Pa ne, jednostavno što mi dođe u tom trenutku. To najviše volim kad nisu zahtevne mušterije i kad mi dođe to nešto u glavi što bi odcrtala i onda ja to sama. To vidiš i ja i vidim isto. A si sama to radila? Naravno, i sama. I nalivam nokte. Evo, izvolim što je ovaj tostić, to ide kao sad. A reci mi, Dragana, ti radiš samo ove nokte na rukama ili radiš i na nogama? Pa, obično da, samo na rukama, ali ponekad, kad je neko zainteresovan... Mislim, znaš što je, no? Odslikam, pa da, naravno. Ne, znaš zašto je pitala? Mislim sam, posebno možda da svratim, tu samo do spavaće sove, da mi pogledaš, ne skine pantalone, znaš, pa da vidiš, imam jedno kurje oko dole, malo niže, ovo. Zašto da skine pantalone? Ja pantalone, bože, šta mi je, cipele, čarape, to sam mislila. Mislim da si malo bezobrazan, da bi to trebao nekom drugom da se obratiš. Ja to ne radim. Kuri oči, Boris se bilo ti je lep ručak, ali hvala ti. Ćao. Dragana, torbu si zaboravila. Mislim, nisam hteo da te uvredim, stvarno ne... Izvini, molim te. Daj, sajde, nemoj se ljutiš. Ne. Hvala na ručku, ćao. Ćao, Dragana. E, ja našao skidam pantalone kad pokazujem kurje oči. Kako me tako glupe fore imam, to mi nije jasno. E, Dragana, Dragana. Aj, kurje oči, curo imam, žališ li ti? Aj, kurje oko, curo imam, žališ li me? Tiri-diri-diri-diri, mamandak-i-zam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